Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici proslavljaju sutra praznik posvećen prepodobnoj mati Paraskevi, u narodu poznatiji kao Sveta Petka. Ovaj praznik obeležava se u sećanje na dan kada je Sveta Petka okončala ovo zemaljski život. Prepodobna mati Paraskeva rođena je u Epivatu i prema zapisima srpskog vladike Nikolaja Velimirovića poreklom je srpkinja. Nakon smrti roditelja odlazi u Carigrad, pa u Jordansku pustinju gde je živela do starosti. Tada joj se javio Andjeo Božiji i rekao joj da se vrati u otačbinu. Upokojila se u 11. veku i na njenom grobu počela su se dešavati razna čuda, najčešće iz lečenja. Njene čudotvorne mošti prenete su u Carigrad. Na molbu knjeginje Milice, žene srpskog kneza Lazara, mošti svetiteljke prenesene su u Srbiju, u Beograd i 125 godina bile su položene u kapeli na Kalemegdanskoj tvrđavi. A od sredine 17. veka se nalaze u Rumuniji, u Jašiju, u crkvi sveta tri jerarha. Na ikoni je sveta mati Paraskeva predstavljena u ženskoj monaškoj odeždi sa krstom i mirtinom grančicom, simbolom učeništva. Ovoj praznik je u crkvenom kalendaru obeležen crvenim slovom, veoma je poštovan i često se obeležava kao krsna slava.